Ovde u domaćinstvu Lasla Korokneja prava zima, topi se malo sneg, malo ostaje ovde, dobro će doći njivi i usevima. Pšenica, jeste li obavili prihranu i koliko imate pod pšenicom? Prihranu nismo još obavili, pošto ove godine nameravam da bacam an, a ona se baca malo kasnije, početkom marta. Ovih godina sam u reju bacao i nekako vidim kao da su bolji rezultati kod ostalih poljoprivrednika koji su bacali an. Pokušavam da menjam na tome, a i pšenica je u dobrom razvoju, dosta se razvila od jesenas, i tako da mislim da ne moramo toliko žuriti sa prihranom. S tim što još i malo i puštamo ovce na pšenicu da popasemo, bojimo se da će biti jako, u jakom razvoju, pa ako nastavi ovako godina kako se pokazala, da će moguće da dođe i do poleganja. Koliko imate pod pšenicom? Pod pšenicom imamo oko 20 jutara katastarskih posejano. A đubrivo nabavljeno za gotove novce ili preko zadruge? Pa đubrivo je nabavljeno za gotove novce. Nekako nam se ne sviđaju ti pariteti i najviše volim kada to isplatimo i onda ne mislimo o dugovanju. Kao bivši poslanik, odbornik u Skupštini, šta mislite on zakon o podsticajima koji je donet u Skupštini Srbije? Hoće li vam to pomoći kad je reč i o stoci, a i kad je reč o zemljištu, o agraru? Pa verujem da će nam to nešto pomoći, jer u svakom slučaju prošla godina je jako loša bila i sada poljoprivrednici teško mogu da isposluju ovu godinu, pošto su u velikim, velikim minusima, manjcima. Tako da ja mislim da svaka pomoć poljoprivredniku će jako dobro doći da bi mogli nastaviti nekim istim tempom da krećemo dalje u poljoprivrednoj proizvodnji. Dobro je bilo kad bi sad stigle pare pred proletnju setvu i sad pred ovu prihranu. Pa kako da ne bi došlo, dobro došlo je. Mislim da u svakom domaćinstvu da fali toga što prošle godine nije rodilo i da pobačaj je bio veliki. Laslo, ovi danas se puno priča o neispravnoj stočnoj hrani zbog kukuruza, aflatoksina i svega. Kako vi imate stočnu hranu? Koliko stoke imate vi? Uglavnom ovce ili imate krave? Pa imamo ovce, to prihranjujemo uglavnom, ali i ja svoju stoku hranim sa preklanskim kukuruzom. Tako da lanski kukuruz još ne hranimo, a nemamo o takim problemima nemamo da šta da mislimo. Tako da mi je preklanski kukuruz nisam prodao i sada hranim stoku sa ispravnom hranom od preklanske godine.